I nije to prva godina, bilo je ranije godina u martu, to je bila snežnih padavina. Što se tiče strnih useva na području Pirotskog okruga, nema nikakvih problema što se tiče da došlo do oštećenja zbog mraza, snega i vlage, koje je, sami znate da već dve nedelje uzastopno sa nekim manjim prekidima pada kiša, tako da je vlažnost zemljišta velika i postoje parcele pojedine koje su mestimično poplavljene i imamo vrlo malo parcela koje su u potpunosti poplavljene vodom, uslovljenom velikim količinama padavina koje su padale u naredne dve nedelje. E, tu se već ne može ništa učiniti. Ako se voda bude zadržala i dalje, šta onda usled toga može da dođe do truljenja i velikih šteta na usevima? Prvenstveno, ti delovi parcela koji su više i duže izloženi u vodu, može doći samo do smanjenja prinosa, što se podrazumeva kada je usev potopljen potpuno u vodi. Što duže je pod vodom, to su i usevi sve gori, u stvari uslovi za kasnijim boljim prinosima su gori, tako da verovatno ćemo imati na nekim parcelama smanjene prinose zbog dugoročnog izlaganja vode pšenice, uopšte strnina. Sneg u principu neće napraviti veću štetu, zapravo on je na neki način zaštita. Međutim, da li ovakve vremenske prilike sada onemogućavaju ratare da primene neophodnu agrotehniku? Onemogućavaju upravo u prihranu pšenice, koja je jako bitna agrotehnička mera. Negde u februaru su bili pogodni uslovi i počeli su neki poljoprivredni proizvođači su prihranili svoju pšenicu, dok su onako dve nedelje bile vrlo lepe za taj posao. Međutim, nisu svi stigli, naravno da nije bilo merilo 15. februara da moraju da prihrane pšenicu, već krajem februara, početkom marta. Preporuka je da sada, čim prestanu padavine, kad se otopi sneg, koji će da se verovatno otopi za jedno 2-3 dana po prestanku i po dizanju temperaturi srednjih dnevnih, prva moguća prilika gde mogu da uđu na svoju parcelu, neka prihrane pšenicu, što je pre moguće. Preporuka je već kan i an san, bez ureje, zato što je ureja đubrivo koje ide prvo, ona je u februaru, to je već prošlo, i treba da koriste, znači, i đubriva amonijum nitrat, to je, svi ga mi zovemo an, san i kan. Tako da što pre dobije pšenica potrebne doze azotnih đubriva u svojoj najbitnijoj fazi, bokorenju i vlatanju.